Pa da li na današnjem sastanku konkretno pričano o nečemu, iako jeste, šta je ono što će biti rađeno u narednom periodu? Ja ću tri stvari da kažem, znači sve što je Soko Banja tražila, danas sve smo se dogovorili i sve ćemo raditi. Dakle, ono što mislim da je problem u Soko Banji, što smo, o čemu smo odmah razgovarali, to su restrikcije vode. I problemi sa restrikcijama vode. I dogovorili smo se, ja mislim, u narednih nekoliko dana bit će sastanak sa ljudi, dakle, iz Soko Banje zajedno sa Ministarstvom saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, sešćemo i razgovarat ćemo o KFE programu kako da rešimo taj problem. Ja mislim da je to broj jedan ako pričamo uopšte bilo gde, bilo koji deo Srbije, a kamo da govorimo sada o Soko Banji. Pričali smo i razgovarali smo o rekonstrukciji određenih ulica, delom su lokalnog karaktera, delom su regionalnog i to smo se dogovorili da ćemo raditi. Nemojte sad zatražiti od mene da vam kažem nazive ulica, ne znam. Ali smo dogovarali, dakle, i iznose i novac, i jedan deo će se raditi ove godine i drugi sledeće. I ono što evo sada sukcija i gradonačelnik, ali što sam htjela da inače kažem na kraju, jeste ove, rešavanje pitanja, odnosno izgradnje petlje. Radit će se petlja, imali smo dosta problema tu sa putevima u Srbiji, ne mislim baš problema, ali malo su nam se bunili oko izgradnje te petlje, ali će ona takođe da bude završena. Realno bi bilo očekivati da ona bude sledeće godine.